Zovem se Barbara Ljubičić, dolazim iz Đakova, imam 16 godina. Prijavila sam se na Super Talent zato što želim da taj moj talent vide i drugi ljudi. Dosta mi ono da sad samo pred mamom, bakom i tako ja to malo imitiram, nego eto da se vidi da se i to može i da znam. Glavna podrška mi je mama. Prije nastupa se osjećam onako uznemireno, frčano stomaku i srce mi lupa. Ajmo. Pas. Hajmo dalje. Hajde dođi do slona više. U kavezu je bio jedan veoma nemirli lav. Dupin. U daljini sam čula... To je bio pastuh. Iza njega trčala je kobila. Zatim počelo je udvaranje. A pastuh je na sve to odgovorio... Šta je rekao pastuh? Bravo. Znaš kako ide komarac? Nije, pa ne, pa više tigrasti se ne čuju. Samo ovo. Uglavnom, simpatično je jako. Ti si po meni neko ko je drugačiji i ovo je talent i što se mene tiče prošla si. Meni je ovo isto bilo odlično, zabavno. I zapravo bilo mi je super što imaš priču. Možda samo u toj priči nije trebalo najaviti koja će biti životinja, jer ti to tako dobro radiš da možda ne trebaš najaviti. Prepoznali bi mi to. Pa a dobro, to... možda ima neki ljudi koji ne bi, pa zato. Evo, ne bi ja, na primjer, kobilu i pastuha. Ne bi znao ko je ko. Ne. Ali ako vidoviti nedla, zna. Meni je to bilo odlično. Jako si simpatična, dobra je priča, odlično. Ajmo konačno. Ne, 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 simpatična, to nema govora. Enis, zato konačno, ćemo reći da. Da. Da, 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 da. Hvala. Koliko su te mučili da bi ti na kraju rekli da? Da. Ja imam jedno pitanje. Prvo te molim da mi lava ponoviš. Da mislim da se ovako rodiš da ti tako ženo jutro znači. Bala odlična. Ona je odlična u tome, ali šta će to dalje biti? Sigurno ima još život. Pa neko će uzeti za sinhronizaciju crtića. Neće. Vidit ćeš. Majko.